Iz saopštenja Ministarstva zdravlja o smeni direktorke očne klinike u Nišu ništa ne može konkretno da se zaključi. Jedino se kaže da je ministar zdravlja odluku o imenovanju novih rukovodioca doneo nakon izveštaja o vođenju dokumentacije, higijeni, odnosu prema pacijentima, stručnom radu i opremljenosti ustanova. Međutim, dok izlaze sa imenima novih vede direktora ostalih bolnica, koji će na 6 meseci do raspisivanja novog konkursa zameniti smenjene direktore, za očnu kliniku nema ni slova. Ni ko će biti postavljen na direktorsko mesto, a ni kada. Direktor kliničkog centra Zoran Radovanović po ovom pitanju se ne oglašava, ali kako televizija Zona Plus nezvanično saznaje, u toku je bitka i lobiranje oko toga ko će biti novi direktor očne klinike. Međutim, nije samo očna klinika na tapetu. Ljuljaju se fotelje i direktorima još nekih klinika. Kojih i ko su potencijalni kandidati za nove direktore, teško je reći, jer je sve zavijeno velom tajne. Lavinu smena po bolnicama po Srbiji pokrenuo je izveštaj timova sastavljenih od najeminentnijih profesora i lekara, koje je imenovalo ministarstvo i koji su u proteklih 7 dana kontrolisali rad bolnica u Srbiji. Tako su razrešeni direktori 11 bolnica, a pojedinim medicinskim ustanovama, uglavnom sekundarnog zdravstva, dati rok od 2 nedelje da otklone nedostatke.